A za tačno 10 dana, 15. novembra na Malti, biće održana 12. dečja pesma Eurovizije. Takmičenje će biti u hali nekadašnjeg malteškog brodogradilišta u Marsi. Direktno će prenositi članice Eurovizije ovo takmičenje, čak i australijski javni servis. Ovogodišnja predstavnica Srbije Emilija Đonin sa nama ovog jutra. Emilija, dobrodošla. Rekla si u jednom intervjuu da tebe u stvari trema tera da zablistaš. Ima li treme sada pred Maltu? Pa destruktivna trema ne postoji. To je dobro, za razliku od one pozitivne koja je uvek tu da vas natera da budete bolji, da se potrudite još više i da zablistate. Svet u mojim očima, tako se zove pesma sa kojom ćeš ti predstavljati Srbiju na Malti. Ko je autor? U pitanju je balada, je li tako? Kako je nastala? Pesma je balada. Kompozitor je Dragan Ilić. Aranžman je uradio Dušan Alagić i tekst je napisao Nikola Čuturilo i ja sam koautor pesme. U kompoziciji sam učestvovala. Pa to je jedna pesma koja govori dosta o tom ranom zaljubljivanju kad još niste sigurni šta osjećate i šta želite u stvari, a kamoli da li ta osoba u kojoj ste zaljubljeni osjeća isto. Pamtimo te iz takmičenja Ja imam talenat. Sećamo se i kako si lepu podršku dobijala od svojih sugrađana iz Vršca, ali i od školskih drugara. Da li te i sada podržavaju s obzirom da ćeš malo da izostaneš iz obe škole, i iz osnovne i iz srednje muzičke? Da, divni su. Stvarno puno znači kada vas neko podržava i vaši najbliži prijatelji i profesori na kraju krajeva i baš puni su podrške i oprostit će mi ovo, nadam se. 15. novembra nas predstavljaš, mi ćemo navijati za tebe, iako po pravilima ne možemo da glasamo. Glasa 16 zemalja učesnica i glasovi publike i žirije 16 zemalja učesnica. Šta bi poručila gledaocima, evo sada na ovom oproštaju u jutarnjem programu pred put na Maltu? Kako mislite, šta da... Tvoja poruka, da ih pozoveš, da navijaju? Pa da, 15. novembra ću nastupati i ako vam se dopadne pesma, vi navijajte za mene, šta da kažem. Nadam se da ćete biti uz mene, pošto mi to puno znači i ja ću se potruditi da našu zemlju predstavim u što boljem svetlu. Hvala ti, Emilija. Držimo ti pesnice, navijamo za tebe, a Radio Televizija Srbije svakako će direktno prenositi dečju pesmu Eurovizije 15. novembra na drugom programu od 19 sati. Ovde je kraj jutarnjeg programa. Želim vam prijatnu sredu i svakako ostanite uz programe Medijskog javnog servisa.